sudnjem danu, Hercegovcu Bandiću Milanu. Ministarstvo financija je reklo, stat ćemo na kraj u netransparentnom radu sa gotovinom. I sad je problem što ostale službe nisu godinama to radili. Može karta? Nezgodno. Kako nezgodno? A račun? Nema. Kako znam da je to sad prava, da to nije Bandić štampo kod sebe doma u podrumu, pa vi preprodajete? Da. Dobro. Znači Bandić ne izdaje račune za ovo. Dobro. Luno livno, kupe si šujica, svi čekaju sudbonosnog dana, da glas dadu za Bandić Milana. Kartu vas molim. Da. Račun? Kaj? Pa kaj se ne dobi račun za to? Kako ćete dobiti račun? Gdje ću vam ja izdati? Pa kaj nije onda bez računa se ne računa? Ja ću vam vratiti novce, vi vratite kartu. Pa ja, a kaj vam onda s kontrolom? A kaj ću onda s kontrolom? Ništa, samo pokažete i kartu. A, dobro, mislim, ako vam vratim kartu. Dobro, je vaša stvar. Aj, dobro. Šta je, kako ću vam ja izdati? Ništa. Pa ne, valjda se Linić dosjetio kako ćete. To morate postaviti pitanje nekom drugom, ne meni. Ja sam samo vozač, ništa drugo. A, Je tako? a ne znam ja, vi znate bolje. Sad možete misliti što hoćete, ali... A ne. A nemate ove bežične, ove fiskalne blagajne? A je li istina kako se zove da u ovom Uzetu samo ovi Bandićevi rođaci mogu dobiti posao? Ne znam, to morate gore pitati. Ne znam. Postavljate krivo i osobno pitanje. Pa htio sam nešto iznutra, ono, poruku, da mi date neku informaciju, ono, insajdersku. To morate pitati novinare, oni znaju najbolje. A oni znaju najbolje, a da. Oni svašta pišu, oni znaju. Niti ga je porodila nana, ko što našeg Bandića Milana. Kaj, može karta? A račun? Račun? Za kartu? Aha. Pa koliki je PDV na toj karti? Ne vidim. Halo? Ne znam, gospodin, ako hoće kup karta, krenite, ja nemam računa. No, dobro. Ako hoće kup da krenite, ne idete. Vidim da iz druge čujete, pa zato moram ponavljati. Sad te pitam bez veze. Bez veze pitanje tražiti račun. Ma nije, to ne je sigurno. Kaj da sam dao javnom gradskom prijevoz račun? Dobiš kartu, to je račun. To je možda u Bosni glupo, ali ovdje u Zagrebu nije. Zato bi to sve, nemaš ništa. Oj, Bandiću, rodila te majko, jedini si ti za Pantovčaka. Molim vas kartu. Račun? Račun? Kaj? Pa veli bez računa se ne računa, pa kaj to ne ide da svim medijima. Pa to? Koliko je PDV ne vidim? Di? Piše 10 kuna. Piše 10 kuna, ne piše PDV. Ma nema, gdje? A kako sad Linić zna koliko će naplatiti? Ima Luka kupio karte, 10 ona ima. A mi smo čuli da Bandić ovo po noći štampa doma kod sebe u podrumu i onda ujutro vi to prodajete. Je li to istina? Možda. Ja znam da ja nešto. Hajde
zvona zazvone na veče, da oče nas za bandića reče. Kartu jednu. Ej, sjela klapa na poganoj laci, popivaju Bandićevoj majci. Veseli se ti, majko mladnice, što ti starost naporala lice, što na Boga moli svakog dana za svog sina Bandića mi.